Dnevni horoskop, 25. dan maja 2023. Ovan, teško da prođe dan bez kontroverzi. Naći ćete način da dokažete svoj slučaj, a da nikoga ne uvredite. Ovo će mnogi ceniti. Ljudi koji su ranije mislili da vam je teško izaći na kraj promenit će mišljenje. Oni koji su vas jedva primetili želeće da steknu prijatelje. Lako ćete se snaći u rešavanju poznatih radnih zadataka i sa entuzijazmom prihvatiti nešto novo. Intuicija će pomoći u mnogim stvarima, zahvaljujući njenim nagoveštajima nećete napraviti ni male greške. Trebalo bi da budete oprezni samo u rešavanju finansijskih pitanja. Dan nije pogodan za spontane kupovine. Bik. Čak i ako imate velike planove za ovaj dan, ne treba žuriti. Delujte dosljedno, pokušajte da se držite plana koji ste ranije napravili. Ovo će izbjeći nepotrebnu gužvu, ništa ne zaboraviti ili izgubiti iz vida. Naći ćete se u centru pažnje češće nego inače, ponekad i bez želje. Imajte na umu, i stari i novi poznanici danas će slušati vaše reči i sigurno će vas kasnije podsjećati na njih. Nemojte davati obećanja, čak ni u šali, ako postoji i najmanja sumnja da će se ona održati. Veče je najbolje vreme da upoznate one koji vam se dopadaju. Sve će proći i bolje nego što ste očekivali. Blizanci, ujutru se pobrinite za važne stvari. Prva polovina dana će proći dobro, bit će povoljna za rešavanje, kako već poznati zadataka, tako i sasvim novi. Brzo ćete razumeti šta je ranije izgledalo teško. A ljudi koji budu tamo na vreme će priskočiti u pomoć i dati odlične savete. Druga polovina dana može biti neočekivano naporna. Čak i da biste se nosili sa uobičajenim stvarima, bit će potrebno više vremena i truda nego obično. Ali ipak ćete sve što ste započeli privesti do kraja i biti zadovoljni rezultatom. Rak. Dan će sigurno početi dobrim vestima. Prijatna iznenađenja, izgledne su dobre slučajnosti. Vrijedno je preuzeti inicijativu u radu, na taj način ne samo da ćete postići uspjeh, već i privući pažnju ljudi od kojih mnogo zavisi. Moguće je da će uskoro dati veoma zanimljive predloge. U popodnevnim satima bit će prilike da se fokusiramo na kućne poslove. Brzo ćete rešiti svakodnevne probleme. Istina, ovo može zatevati troškove. Također će biti vremena da posjetite prijatelje ili organizujete mali porodični odmor. Lav. Dan će biti bogat, zanimljiv i pun iznenađenja. Kakve god planove da napravite, pripremite se za činjenicu da će i morati promeniti. Pre svega, to se tiče rada. Možda će se pojaviti novi zadaci koje treba odmah rešiti, a vi ćete morati da se fokusirate na njih i rešite sve ostalo. Neće sve odmah uspjeti. Ali nećete odustati od onoga što ste započeli, budite uporni i postići željeni rezultat. Mogući su mali domaći sporovi. Ipak, neće dovesti do svađa, brzo ćete moći da pronađete rješenje koje će se svima dopasti. Devica, započnite dan nečim prijatnim i zanimljivim. Razmislite šta vas inspiriše, razgovarajte sa ljudima koji uvek pronađu prave reči. Ovo će pomoći da se zadrži dobro raspoloženje do večeri. Moguće su poteškoće u radu, kašnjenja u poslovanju. Odnosit ćete se prema njima filozofski, nećete brinuti šta je lako popraviti. Vaša razboritost će se sigurno svidjeti ljudima koji već dugo traže pouzdanog saveznika, partnera na koga se može osloniti u svim okolnostima. Saradnja započeta na današnji dan uskoro će prerasti u pravo prijateljstvo. Vaga, odličan dan za rad. Ne samo da ćete biti odlični u rešavanju malih problema, već ćete razumjeti i šta je potrebno da se uradi da bi se postigli najvažniji profesionalni ciljevi. Pregovori, sastanci sa menadžmentom, intervjui bit će uspješno obavljeni. Na ispitima neće biti problema. Odmor danas će također biti veoma dobar. Prijatelji će sigurno ponuditi nešto zanimljivo, vi ćete se rado složiti i nećete požaliti. Veče je pogodno za susret sa osobom koja vam se dugo dopada. Moguće je da će vas poznanici koji ste propustili podsjetiti na sebe. Škorpija, zapremite se strpljenjem.
današnji događaj će se razvijati sporije nego inače. Ali ne treba da brinete o ovome, imat ćete vremena za sve što ste planirali, pa čak i više. Odnosi sa kolegama se neće uvek razvijati glatko, ponekad će vas njihovi komentari izneveriti. Međutim, uskoro će se sve promeniti na bolje ako ne podlegnete provokacijama. Dan će zahtevati oprez u finansijskim pitanjima. Kada je novac u pitanju, žurba može dovesti do loših odluka i nesrećnih gubitaka. Oko vas će biti ljudi spremni da daju odličan savjet. Slobodno ih kontaktirajte. Strelac. Bolje je ne donositi važne odluke na početku dana. U ovom trenutku bit će vam posebno lako da precenite svoje snage, da zamislite želje. Sačekajte malo, uskoro će se situacija razjasniti, realno ćete proceniti situaciju i odlučiti o planovima. Ako se pojave poteškoće, ne morate i sami prevazići. U blizini će biti ljudi na koje se možete osloniti. I ovo iskustvo će vam biti od koristi, a vaša sposobnost da pronađete put do cilja u svim okolnostima, bit će im od koristi. Prva polovina dana bit će naporna. Drugi će biti mnogo mirniji, pružit će priliku da se opustite i oporavite. Jarac. Dan će dati razloge za radost, otvoriti nove mogućnosti. Mnoge stvari će ispasti dobro. Ali zaista važne pobjede ćete izvojevati samo ako budete delovali odlučno i istrajali. Ljudi oko vas neće odmah shvatiti zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije. Neko će možda pokušati da vas odvrati od realizacije vašeg plana, hoćeš li slušati? Naravno da ne, i ako to uradite kako treba, uspećete. A oni koji su u početku bili skeptični brzo će shvatiti da ste izabrali jedini pravi put. Vodolija. Ne veruj svemu što ti kažu. Danas će u vašoj blizini biti posebno mnogo ljudi koji su navikli da dele neproverene informacije ili jednostavno lažu. Pre nego što donesete bilo kakvu odluku, uverite se da se oslanjate na činjenice, a ne na nečije spekulacije. Dan je pogodan za samostalan rad. Ne treba vam pomoć da rešite složen slučaj ili da razumete nešto sasvim novo. Ali bolje je odmoriti se u dobrom društvu. Komunikacija sa prijateljima i drugim bliskim ljudima će vas razveseliti. Ribe. Dan je dobar za putovanja. Ispostavit će se dobro, pomoći će vam da pobegnete od uobičajenih briga i da se podesite na pozitivan način. Ni poslovni pregovori neće razočarati. Vaši predlozi će se dopasti čak i onima koji su ranije bili kritični. Veze koje su ranije bile čisto formalne postaće manje formalne, a to će vas zadovoljiti. Možete obavljati kućne poslove. Doći će i dan za kupovinu nameštaja, kućnih aparata i drugih korisnih stvari koje ćete koristiti sa svojim najmilijima.